Dobar dan svima. Dobrodošli na vanrednu konferenciju za novinare koju će održati grupa narodnih poslanika u Skupštini Srbije. Ja sam Srđan Milivojević, sa mnom su danas i Dragana Rakić, narodni poslanik, vanredni poslanik u Skupštini Srbije, Stefan Jovanović, Dalibor Jekić i Nikola Nešić. Razlog našeg današnjeg okupljanja je da iskažemo solidarnost sa novinarom N1, gospodinom Milanom Nikićem, koji je izložen zastrašivanju samo zato što profesionalno i odgovorno obavlja svoj novinarski posao. Novinar Milan Nikić je prozor u medijskom mraku Srbije, vazda okrenut ka istini. Svaki novinar koji objektivno, nepristrasno izveštava u ovom trenutku iz Srbije, koji se trudi da pravovremene informacije dostavi građanima Srbije, je svetionik koji treba slediti i koji razgoni medijski mrak u kome se mi nalazimo. Milan Nikić je čovek koji omogućava da se reč slobode, reč istine iz mnogih gradova Šumadije čuje preko N1 televizije u ovom medijskom mraku, da postane dostupna svim građanima Srbije i zato on svojom neustrašivom hrabrošću pokazuje svetli primer novinarske profesije i zaslužuje svako poštovanje i svaku podršku. Mi podržavamo svakog čoveka koji je izložen pretnjama i zastrašivanjem. On je primetio pre par dana da se ispred njegove kuće, njegovog stana, nalazi vozilo sa nepoznatim muškarcem koje je startovano upaljeno i 40 minuta posmatra njegov stan. Kada je izašao sa kamerom da vidi o čemu se radi, taj čovek, to lice, se udaljilo jedno 100 metara, a zatim je u taj automobil ušlo još jedno lice. Na konferenciji za novinare koje je držao dan posle, pozivan je od nepoznatog čoveka da priđe da mu nešto razjasni i objasni. I ove pretnje na gospodina Milana Nikića, na N1 televiziju, na Novu S, na novine Danas, dolaze orkestrirano od strane logoreične premijerke Ane Brnabić, koja je iskoristila gostovanje na medijskom servisu sa nacionalnom frekvencijom, da ove medije označi kao antidržavne, kao tajkunske medije koji rade protiv interesa Republike Srbije samo zato što su se usudili da postave pitanje šta je to Aleksandar Vučić potpisao u Briselu. Ova konferencija za novine isključivo je posvećena solidarnosti sa, znači mi iskazujemo isključivo solidarnost sa gospodinom Nikićem i ne bismo odgovarali na druga pitanja, tema će zaista biti samo solidarnost sa gospodinom Nikićem i vama novinarima koji ste ugroženi zbog obavljanja svog posla. Za kraj, podsjetit ću samo da je na vlasti isti onaj čovek koji je bio predsednik, koji je bio ministar informisanja, koji je izgovorio rečenicu kad tad osvetit ću se Slavku Ćuruvi za laži koji meni objavljuje Dnevni telegraf. Znamo kako se to završilo, mnogo je i jedan Ćuruvija i nećemo dozvoliti da bilo koji novinar bude izložen progonu i zastrašivanju zbog toga što časno i odgovorno obavlja svoj posao. Sada će vam se obratiti gospodin Stefan Jovanović. Narodni poslanik. Samo trenutak. Vi recite kad se spremi. Možda. Dobar dan svima. Evo, kao što je kolega Srđan Milivojević rekao, mi smo ovde kao narodni poslanici došli iz različitih političkih grupacija, ali došli da podržimo vašeg kolegu novinara Milana Nikića zbog toga što je njemu pokušano da se preti, da se zastrašuje. Smatramo da je jedan ovakav način i pokušaj pretnji i zastrašivanja i uhođenja vaše kolege novinara apsolutno neprihvatljiv i tražimo od svih nadležnih državnih institucija da se hitno otkrije ko je počinilac ovog progona nad vašim kolegom. Podsjetit ću vas da ukoliko se setimo tih najmračnijih vremena o kojima je govorio i kolega Milivojević, da kada je ministar informisanja bio upravo Aleksandar Vučić, neposredno pred ubistvo novinara Slavka Ćuruvije takođe je vršen njegov progon i uhoda i praćenje Slavka Ćuruvije. Ako je ovu uhodu poslala država, ako je uhodu poslala državna bezbednost ili policija, tražimo da se hitno otkrije ko je izdao nalog za ovakvo praćenje, ko je izdao nalog za ovakvo zastrašivanje novinara, koji slobodno i objektivno izveštava odavde iz Šumadije. I Pomoravlja. I Pomoravlja. Da vidimo ko je izdao nalog da se novinar prati i uhodi.
Ako je to ipak neko odradio na svoju ruku, takođe tražimo nadležnih organa da se otkrije počinilac ili počinioci i da se oni uhapse i procesuiraju. Ja ću o ovome obavestiti Komitet Saveta Evrope na zasedanju Komiteta za kulturu i medije koji će biti sad kraje marta. Ja sam nedavno njima predao i non-paper u kome sam ih obavestio kako je medijsko stanje u Srbiji, u kakvim uslovima rade novinari u Srbiji. Ovo je samo nastavak pritiska na novinare. Pogledajte, prethodnih dana je i Marko Vidojković, novinar, morao da bude izmešten, relociran zbog pretnji koje mu se upućuju. I ja mislim da će u narednom periodu, upravo zbog političke situacije, mi se nalazimo u situaciji visokog političkog intenziteta oko rešavanja, kako se to kaže, ovog francusko-nemačkog plana. Ja očekujem da će pritisak na slobodne novinare, pritisak na medije biti u narednom periodu još otvoreniji, još jači, kako bi se svaka slobodna misao u Srbiji pokušala da se uguši. Opet još jednom na kraju ponavljam, apelujem na sve narodne poslanike, zajedno sa mojim kolegama danas, na sve državne organe, da se počinilac ovog krivičnog dela uhođenja, progona novinara zapravo pronađe, uhapsi i kazni. Hvala vam. Veliko obavezno danas da budem ovde, zato što sam narodni poslanik iz Kragujevca, zato što želim da budem iza svakog našeg sugrađina, a pogotovo iza ljudi koji profesionalno obavljaju svoj posao, a svakako da je to gospodin Milan Nikić. Podsjetit ću da je ovo sedmi napad za poslednje tri godine na Milana Nikića. Milan Nikić je čovek koji profesionalno obavlja svoj posao, izveštava objektivno i istinito. To je nešto što smeta aktuelne vlasti. Objektivno informisanje, odnosno sloboda izražavanja mišljenja i slobode informisanja su ključ za slobodno i demokratsko društvo. Danas svi možemo da konstatujemo, nažalost, da ovo niti je slobodno, niti demokratsko društvo. Izveštavanje Milana Nikića jeste verovatno jedan plamičak istine koji dolazi kako iz Kragujevca, tako i Šumadije. Taj neki plamičak želi da se ugasi u ovom trenutku. Zato mi kao narodni poslanici dajemo punu podršku Milanu Nikiću i bit ćemo uvek uz njega i uz svakog građana kojima se ugrožava bezbednost, naravno i sloboda njegovog delovanja. Milan Nikić je u ovom trenutku samo jedan od onih na koje se vrši pritisak. Imamo primjer ovih dana pojačanu agresiju u Srbiji, paljenje automobila članu stranke Slobode i Pravde u Elemiru. Imamo izmeštenje, kao što je kolega rekao, i pisca van zemlje. Očigledno da ova država nekim ljudima ne može da obezbedi bezbedan i slobodan rad. Ovom prilikom apelujemo na nadležne organe da u što kraćem roku preduzmu sve ono što je potrebno da se preduzme, da nikad nikom ne padne na pamet da bilo šta preduzme protiv bilo kog novinara. Ne želimo da se nešto desi da bismo onda reagovali. Treba reagovati preventivno i tražimo da nadležne institucije u što kraćem roku izveste šta se desilo povodom ovog slučaja i da zaustavimo bilo kako nasilje na bilo kojeg sugrađanina, a pogotovo na novinare, jer bez slobodnog i objektivnog novinarstva nema demokratije i nema boljitka za ovo društvo. Nikola Nešić. Kažete, možda. Pre svega želim da se zahvalim kolegama narodnim poslanicima koji su došli iz drugog grada i pružili solidarnost sada kolegi Milanu Nikiću, a i to je poruka svim novinarima. Da danas je osnovni sinonim Srbije strah. Pre 8 godina rešio sam sa svojom sa svojim prijateljima da uđemo u politiku i naš prvi događaj je bio buđenje zombija, odnosno poruka je bila apatija u društvu kao posledica straha. Tu tribinu je držao je sada prognani Marko Vidojković. Marko Vidojković je tada pričao vrlo glasno kako postoje prijetnje u Srbiji. Međutim, one su se sada pogoršale. Pogledajte, nakon 8 godina on više nije u Srbiji. Sada imamo situaciju da gospodinu Milanu Nikiću se takođe preti. Kao što je moj prethodni govornik, Dalibor Jekić, kolega, govorio, ovo je sedmi napad na kolegu Nikića, koji samo pokušava da radi svoj posao, možda par minuta ispred onih koji ne žele da kažu i koristi svaki trenutak da snimi ono što drugi možda i ne mogu da zabeleže. I zato mu se sada sve ovo i dešava, zato što je hrabar, zato što sme, a zamislite da njega nema, zamislite da nema vas koji ste sada ovde.
Pa niko ne bi mogao da čuje ni sada nas koji su sa druge strane, koji su sada opozicija. Ne bi mogao sada niko ni da se solidariše sa vama. Ne bi mogao sa bilo kojim građanima. Zaista, ovde, evo u Kragovicu videli ste poruku predsjednika Aleksandra Vučića. Kada je neko, kada je izašao u medijima naslov da su radnici vodovoda naterani da dođu na skup gde će i on biti. A on je onda izašao i šta je rekao? Pa to je jedino preduzeće gde mi ne upravljamo. Pa da li su to poruke koje sada treba da budu u Srbiji? Da li je sve mora da bude pod šapom vladajućih struktura? I onda se javlja strah. I onda možete ići u političku kampanju u parolu i da nudite mir i stabilnost, zato što ste pre toga napravili strah. I strah je sada sinonim protiv čega mi zajedno mora da se boremo. Želim još jednom se zahvalim svima vama, novinarima koji ste ovdje došli da iskažete solidarnost sa gospodinom Milanom Nikićem, ali i narodnim poslanicima još jednom se zahvalim koji su došli da podrže slobodu i da zajedno radimo na suzbijanju ovog straha koji je neminovan i koji je sveobuhvatan u ovoj državi Srbiji. Hvala.